veliko nam je zadovoljstvo da budemo ovde u Pirotu. Naš program je nesvakidašnji, da kažem. To je program kineske muzike za violinu i klavir. Kristina i ja se znamo dugo i nastupamo još od srednje škole i fakulteta u raznim sastavima, kamernim i kao duo, tako da sad smo obnovili naše muzičko prijateljstvo i veliko nam je zadovoljstvo da budemo ovde i da podelimo ovaj program kineske klasične muzike i sa ovdašnjom publikom. Ovaj program kineske muzike ima, vidjet ćete, neke zanimljive i ritmove i melodije, čak neke koje podsjećaju na ovdašnje ritmove kao što su sedam osmina, takti pet osmina, tako da čeka vas zanimljiv zanimljiv program. A mi smo kao duo veoma uigrani i dobro sarađujemo, dobro čitamo jedno drugo, znamo kako kako sviramo i znamo se dugo, tako da sa te strane je to, nije nam neki izazov, a program je zanimljiv pre svega i sa te strane smo zadovoljni što smo baš takav program izabrali koji nas inspiriše. Kristina je bila provela neko vreme u Kini i tamo je radila i kao asistent i studirala na fakultetu i ona je se tamo upoznala sa njihovom muzikom i imala je mentorstvo tamo lokalnih profesora, tako da ona je donela tu muziku kod nas, a ja sam je rado prihvatio i meni je to nešto jako zanimljivo i uživam u tome. I za sad smo imali samo jedan nastup u našoj školi iz koje smo oboje potekli, Josip Slavenski u Beogradu, svidela se publici. Opet kažem, to je nešto što nismo imali na ovim prostorima toliko, nije toliko često, tako da je prihvaćeno i mislim da je ljudima zanimljivo.